U svakom slučaju nama ostaje da štitimo svoju zemlju, da je čuvamo, da je volimo, da je branimo od svakoga i to je ono što radimo. Ja ne mogu u ovom trenutku da vam odgovorim jer ću imati, možda me niste dovoljno razumeli, imat ćemo vjerovatno neke od najvažnijih razgovora tamo između 10. 11. i 20. aprila, najvažnije koje za nas možete da zamislite u Evropi i svetu. Još ne mogu o tome javno da govorim i tu ćemo razgovarati sasvim sigurno o Kosovu i ne očekujem. Radujem se svakom susretu, svakom razgovoru, ali ne očekujem preterano dobre vesti za našu zemlju.